Da, na teritoriji 44 opštine i grada u našoj pokrajini situacija se ocenjuje kao vanredna u ovom trenutku, a kada je reč o pandemiji virusa COVID-19, objavljeno je na sajtu Instituta za javno zdravlje Vojvodine da situacija i nije toliko dobra. Mi sad idemo i do severa Vojvodine, tako gde se nalazi i naša Gorjana Stojković. Da, ona će razgovarati o tome kako je stanje u opštini Čoka po pitanju epidemijske situacije kao i u drugim temama. Gorjana, dobro jutro. Dobro jutro, poštovane kolege, dobro jutro, poštovani gledalci. Javljamo se iz Čoke. Pored mene je gospođa Stana Đember, predsednica ove opštine. Gospođa Đember, dobro jutro i vama. Hvala što govorite za RTV. Dobro jutro, kao i uvek mi je zadovoljstvo govoriti za RTV. Da krenemo od epidemiološke situacije. Koliko sada ima inficiranih od virusom COVID-19 u Čoki? Ukupno inficiranih u opštini Čoka sa jučerašnjim danom, pošto danas još nisam pregledala izveštaj, je 84. Možemo reći da je epidemiološka situacija za sada stabilna, nismo još pred proglašavanje vanredne situacije, ali vremena za opuštanje nema. Apelujemo i dalje na sve građane da se pridržavaju svih mera, a ujedno moram i da pohvalim naše građane da se zaista savesni i uglavnom u 90% slučaja se pridržavaju svih mera. Kako protiče vakcinisanje? Koje vakcine su ovde kod vas u opticaju? U opticaju su ruska vakcina i Pfizerova vakcina. Prema rečima direktorke Doma zdravlja, uskoro bi trebalo da dođe i Sputnikova. Vakcinacija prolazi u najboljem redu. Mi smo se kao lokalna samouprava uključili. Imamo, tako da kažem, call centre u mesnim zajednicama i svi naši građani koji ne mogu elektronskim putem od svoje kuće ili nemaju tehniku, pričali smo o demografskoj slici da su to staračka domaćinstva, mogu u svojim mesnim zajednicama da izvrše prijavu, a u lokalnoj samoupravi u mom kabinetu sekretarica prijavljuje naše građane. Ne prođe ni 48 sati, građani dobijaju poziv. Imunizacija i u domu zdravlja teče u najboljem redu i bez ikakvih većih problema. Rendgen koji ste dobili takođe će olakšati lekarima posao? Naravno, rendgen aparat je nešto što je suvo zlato u ovom momentu za našu opštinu. On bi već počeo sa radom, ali nažalost naš pulmolog je oboleo od korone. Dobili su sertifikate za rad i pulmolog i tehničko lice. Osposobili smo i tu ambulantnu prostoriju koja je po najsavremenijim uslovima da bi mogao da funkcioniše taj rendgen aparat. Tako da, prema informacijama koje sam ja dobila, negde između 7 i 8 dana počeće i sa radom. Dom zdravlja dobit će i kolo za dijalizu. Tako je, mi tako pričamo kao i da nije korona, što je meni jako drago da i neke druge lepe stvari se dešavaju sem korone. Pokrajinska vlada je našoj opštini i Domu zdravlja dodelila sanitetsko vozilo za dijalizu, čime ćemo olakšati našim bolesnicima put do Kikinde gde idu na dijalizu i zbog toga nam je jako drago. Kada je reč o drugim temama, tu je projekat koji je finansirala pokrajinska vlada, odnosi se na infrastrukturu. Tako je, to je samo znak da pokrajinska vlada i ovoj situaciji misli na nas, tako da će naseljeno mesto Jazovo dobiti ulicu Školsku. To je zaista jedna od najgorih ulica, tako da kažem sada, od svih naseljenih mesta i mi smo zahvalni što smo u ovoj situaciji kada je zaista teško uspjeli da dobijemo 12 miliona 800.000 i uskoro ćemo i raspisati tender za tu ulicu i da će se život i odvijanje života građana Jazova biti mnogo lakše i lepše. Kad pominjamo građane, tu su udruženja građana koje opština finansira. Potpisali ste brojne ugovore ovih dana. Tako je, ovih dana na naše zadovoljstvo potpisujemo ugovore sa udruženjima građana, kulturnim udruženjima, sportskim udruženjima. Ono što sam ja vama i ranije govorila, opština Čoka je nešto sa čim može da se pohvali, to je veliki broj udruženja. Ovaj put smo opredelili sredstva samo za redovne delatnosti, znači da oni mogu da funkcionišu i rade, jer oni su za nas i u nas, to su sve volonteri i zaista se bave i kulturom i sportom i svim onim što čini jednu sredinu kao što je Čoka mnogo bogatijom. Tako da, ukoliko situacija epidemiološka dozvoli, mi ćemo kasnije raspisati i konkurse za manifestacije. Za sada su to samo redovne delatnosti. Hvala što ste govorili za RTV i mnogo uspeha u daljem radu. Hvala vama.
Poštovani gledalci, toliko za sada iz Čoke studio. Hvala ti, Gorjana, tebi i tvoje sagovornici na svim informacijama. Da, pratimo epidemijsku situaciju, kako u Čoki, tako i u svim delovima naše pokrajine.